Bivši zadrugar se oglasio i bez dlake na jeziku prokomentarisao aktualna dešavanja na velelepnom imanju Šimanovcima. Joca novinar je u svojoj emisiji Reality Rešetanje porazgovarao sa Saletom Luksom o zadrugarskoj nedelji iza nas. Naime, Sale je dao svoj sud o najaktuelnijim temama u Beloj kući. Bivši zadrugar je na samom startu dao svoj sud o odnosu Janjoša i Aneli Akmić, a potom i prokomentarisao njenu trudnoću. Mislim da se Janjoš folira, da su njemu kruna i supruga najvažnije u životu i da je ovo samo reality priča da bi uzeo neki dinar, da se vrati tamo i opere. Grehota je da Aneli Akmić abortira, ali mislim da će to uraditi. Sale Luk se osvrnuo i na putovanje koje su Anita Tomić i Anđelo Ranković dobili na poklon od svoje podrške, samo što je Kuba tu preko Savskog mosta. Mislim da je to prazna priča, Anđelo je gej, to će da se dokaže pre ili kasnije. Ova mala je pala, Sara, pala Mara, da ne bude bezobrazan. Možda odu na Kubu, ali ja mislim da će raskinuti još pre kapije, istekao je Sale. Sale nije mogao da ostane imun na ponašanje od Ša, te je otkrio da bi udario koliko bi ga ugledao. Video sam da je njena majka izjavila da je Ša Indijanac, mislim da mi ona neće stići ni do kapija, a ostavit će ga. On je mene u početku nervirao, hteo sam da uđem da mu lupim šamar, ali sad lagano, rekao je on. Sale Lux prokomentarisao i odnos Stanislava Krofaka i Maje Marinković, za koju tvrdi da će imati intimne odnose kada napuste imanje. Maja je atraktivna riba, svaki muškarac se loži na nju, ali zarad porodice i onog pisma koje je Stanislav dobio od ćerke, mislim da neće preći preko toga. Mislim da će se viđati i imati odnose, zaključio je bivši zadrugar.